I zdravo svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas pravimo prelepu pileću salatu sa susamom. Za ovaj recept potrebno nam je jedno skuvano pileće belo meso koje kad skuvamo i cepkamo na sitno, 100 g proprženog susama, 200 g pečenog slanog kikirikija, pavlak je jedna ona čaša, 200 g majoneza i začini po želji. To sve kao što vidite na snimku samo promešamo. I to je to, stavimo da se hladi. Ja sam koristila od začine suvi začin, malo so, malo biber. Ovo je stvarno jedan jako jednostavan recept, sprema se bukvalno za 5 minuta. Da promijenite malo, evo ide nam Uskrs, pa predlog za da nije samo ono ruska salata ili mimoza. Pišite mi kako vam se sviđa, ne zaboravite se pretplatite na moj kanal, da lajkujete video, a mi se uskoro vidimo sa novim. Ćao!